takmičarke elite Anđela Šparovalo. Tokom večeri popričala je sa Slađanom Lazić, Poršelinom, te joj se poverila o tetki, za koju tvrdi da je ozbiljna faca u Beogradu. Međutim, ono što je Slađi bilo čudno jeste trač koji je čula da je Bojana Pavlović, Anđelina partnerka, dobila tužbu od porodice Šparovalo. Želeći da otkrije da li je to istina, približila se Anđeli, te ju je Slađana počela ispitivati o njenoj tetki, za koju kada je saznala o kome se radi, samo je zaćutala. Potom je počela da je ispituje o tužbi za koju je čula da je stigla u Šimanovce, za koju se priča da je od Anđeline porodice. Inspektor, ne znam ko ti je tetka, govorila je Slađana. Tetka mi je, joj, kad bi znala ko mi je tetka, znaš ko je, nešto. Bitna je mnogo u Beogradu, rekla je Anđela. Ona ima veliki problem, odmah da ti kažem, dodala je Poršelina. Advokat i njen advokat isto, rekla mi je, šaputala je Anđela. Šta te muči? I da li si se zaljubila i da nisi? I da možeš da se zaustaviš, moraš? Iz razloga jer je ona ljubomorna. Istripovala si nešto i ti to znaš. Sad ćemo da čekamo novu godinu. Je li istina da je Bojani stigla tužba od tvojih? Ispričala je Lazićeva. Ne znam da li od mojih, ali mislim. Bila je nesigurna Anđela. Meni je rekla jedna osoba da je Bojani stigla jedna tužba. Ponovila je Slađa.